Por cima si, ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas, kao što vidite, stiže nam ovo za 15 sekundi. Igrat ćemo danas sa Šimunom. Dobar dan! Eto ga, tu je. I evo za 9 sekundi. Znači, ljudi, ja sam se sačuvao dva tiketa. Tako da imat ćemo 7. Ako nam da 10, bit će bolje. Jednom nam je dao 10, tako da ne znam da će vam, mislim da će vam 5 dati. Evo ga, to. To imat ću 7. Super, i ovih 10. Super. Znači, evo, dobili smo nešto novo u šopu još. Dobili smo ovo, super. Ne znam šta da još kupim. Javim se kad budemo bili u gejmu. I kad izaberemo brawlere, naravno. Neke najbolje. Evo, ljudi moji, mi smo u gejmu. Šta idem točno na to? Sad ćemo ga ovako roknut. I gledajte sad ovo. Ne znam da li ovaj tu naš prijatelj, tamo je Šimun. Mi igramo zajedno, malo internet šteka. Ovaj prijatelj, mislim... ne znam da li zna on za onaj glitch. Znate kak glitch? Probat ćemo taj glitch. Evo ga, pokušao je. Znači, zna za taj glitch, onda će još ima 2 puta za pokušat. A ja ću jedan predobar, znači dođete u njega, zavrtite se sa ovom, sa gadgetom. To vam jako skida. Mislim, njemu jako skida. Sad ću to ponovo. Ne, ajmo ga privuć ovom. Privuć ga ovom. Ajde, tu ga privuci. Tu. I sad će ga ovaj. Jel ga je? Nije. Ja nije umro. Ajde sad ultu. Ispucaj ultu. To. Bravo. Sad ću ja ću ući u njega. Ovako. Ja isto. Oh my god. Ljudi moji. Dobro. Nisam crkuo. Pa imao sam i ja 100. To je to. Uspjet ćemo ga ubit. Samo kad, to je pitanje vremena. To je to. Joj, ja sam umro, ljudi. Ja ću se sponat kod ovog drugog, kod El Prima. Nemoj ti umrit. E, ovaj, koliko vidim, će umrit. Neće. A pričekajte mene da ga ja... Ne, meze. Super, pobjedili smo. Tako da... Šta sad, idemo u idući game, jel da? Samo 30. O, ja dobio 60. Ljudi, vidimo se u idućem game-u, tako da... aj, čao. Evo nas, ljudi moji, sad će vam biti hard. Možda se Šimun prehladio, malo kiše, ali nema veze. Evo ga. Ajmo sad pomoć ovom. Ovako, ja se zavrtim. Eto, nije bilo dobro, mene ubio. Tako da... Ja ću se kod Šimuna sponat. On će te svo... čuvaj ultu. Dok ja ne dođem... Ovo još ne postaje Engrid. Da. Ne. Ne, nemoj još. Znači, ja ću njega puknut i onda ti kreneš, ok? Dok tu dođe do... 3, 4, sad. Ja sam mrtav, možda nisam. Ja sam mrtav. Ljudi, ne znam zašto puno crkao, ma u... Eto. Vidimo se dok se spawnam. Ljudi, evo ja sam se spawnao. Tako da, super, idemo pomoć onom. I on vam fakat radi sam, tako da... šteka internet. Sad ću se zaletit. Ja sam crko. Ti si jedini. Ti si jedini i ostao. Neću,
Dobro. Sad se raspunim za 2 sekunde. Ja ću puknuti na jedan. Ajde, sad. To koliko smo sad skinuli. Ja sam skoro umro, šimuje. Još 28... 27% mu je ostalo. Sad ovak i... A bum! Super. Još samo skoro 50% mu je ostalo. Joj! Dobro, nije me pogodio. Ja ću ovog tu. Još malo pa ulta. Mislim, a joj! Umra nam je onaj. Joj! Sad ću se ovak zarolat kad dođe do tebe. Neće. Okej. Okay. Sad ja idem tamo. Još samo malo. I ljudi 1%, to je to. Super. I druga pobjeda. Koliko smo dobili? Dobili smo 70. Okej. Okay. Idemo u idući game, možda promijenim kojeg brawlera, idemo možda onaj glitch napraviti, uzet ću prima možda. Ljudi, evo je, došao je moj drugi prijatelj Maxi, on je trenutno to, da i mi smo dobili free, ne možete vjerovati. Ok, on ima Leona, i pa neko ostavi Leona. Eto, ajde. Sada. To je to, super. Ajde vidimo se u gejmu. Evo ljudi, ja sam umro. Tako da, ovdje je Šimun, ja ću se spomenuti kod Šimuna. Max je postao nevidljiv. Ok, ja ću ga sad ovak napast, dok još imam štit. Tako da, super. Max je moj prijatelj, onaj Max, koji se zove Max. Koji je išao s tobom na plivanje, ili? Ne, nije ovo. Sam išao. Da. Mora malo pomoć. Evo, može, može. Sad ću ga evo ovak roknut. Dobro, super, na 50 smo. Ovih. Sad smo na 49. A, sam vrtao. Jaoj. Snimaš? Da, snimam. Ja sam jedini. Nije, Max je tu. Ok, sad se ovdje sakrijemo. On ne zna on igrat. Ima Maxa džabe. Super, to je super odradio. A, sam... I treći minuta da se makne. I meni. Meni skroz. Ja se nisam mogao maknuti da je internet. Ja ne mogu, ja ću umrijeti. Pa mrtav si ga ne vidiš. Au, ljudi, ajde vidimo se dok popravim. Evo ljudi, tu smo, riješili smo malo internet, ali još uvijek šteka, tako da idemo na ova dva boksa otvoriti. Meni ništa nešto kako od boksova, ali eto, nismo niš dobili, dobili smo upgrade-o i ajmo u idući game, mislio sam uzeti ovog, ali aj budemo staru foru, tak da idemo u idući game. Javim se dok pobjedimo ili izgubimo. Ljudi, promijenio sam mišljenje, idemo jedan solo i to je bilo to za ovaj video, tak da javim se dok izgubim ili pobjedim. I ljudi, evo nas, ja sam izgubio, tak da... Tako da idemo, evo Šime me pozvao, tako da, ne znam što idemo, idemo jedan boss fight, ajde. U stvari to je bilo to za ovaj video i, neću boss fight, to je bilo to od ovog videa i vidimo se u narednom videu, ćao!